Uči manje, ali nauči više. Da, moguće. Ne postoji dete koje je lenje. Ne postoji dete koje mrzi da uči. Ne postoji dete koje je jednostavno loš đak, nego niko mu nije objasnio kako se zapravo uči. Ja sam Nataša Micić i profesor sam sa više od 20 godina radnog iskustva i duboko verujem u to da loših đaka nema. Ali ova fraza se toliko često čuje, što od roditelja, tako i od nastavnika. Ja ne pristajem na to, a ne bi trebalo ni ti. I nema opravdanja. Pored učionice budućnosti koja je potpuno besplatna, namenjena svakom detetu da savlada sve potrebne veštine za dalji rast i napredak. Zato smo okupili vrhunske pedagoge, psihologe i edukatore iz različitih oblasti, koji pomažu deci da prevaziđu izazove sa pažnjom, čitanjem i tremom, razviju komunikacione i emocionalne veštine i time steknu sigurnost u sebe i svoje znanje. I sve to uz podršku zajednice koja iz dana u dan sve više raste. Oko 8.000 roditelja i učenika koristi naše metode i vidi stvarne rezultate. Poput Vojislave koja kaže da je ova zajednica dala osjećaj pripadnosti i da zahvaljujući našim resursima i metodama njena deca sada imaju mnogo više samopouzdanja i lakše uče. Upravo to i jeste cilj naše zajednice, da deci damo podršku u učenju. Pripremimo ih za život kroz savremene metode i alate uz podršku stručnjaka. I nemoj čekati da se gradivo nagomila, a motivacija nestane, jer svaki dan bez pravih tehnika učenja je samo još jedan dan stresa i nesigurnosti. Zato klikni na link i pridruži se zajednici učionica budućnosti, jer svako dete zaslužuje lako i efikasno učenje uz pravu podršku. Iz tog razloga je naša zajednica potpuno besplatna, a mi se vidimo tamo.